pomaže Bog. Dobrodošli na kanal Frulica. Ja sam Sergije, autor ovog skromnog kanala, a ovo je naše imanje. Od skora smo prešli iz grada ovde, pa ćemo tu malo da gajimo bašticu, malo neke životinjice. Volimo prirodu, priroda voli nas, pa ćemo to da snimamo. Gajit ćemo sve prirodno, bez otrova, bez hemikalija, tako da ćemo to da dokumentujemo, da vidite i vi kako može, ako može. U ovome se tek učim, pa ćete da učite iz mojih grešaka, a posle kad vidite ono što uspem, vidjet ćete i kako treba. Frulica se kanal zove zato što, da kažem, deli jednake asocijacije sa, da kažem, frulom. Kad čovjek pomisli frula, čovjek, bar ja, pomislim na prirodu, na neki zdrav život, na mir, na neku lepotu, na plemenitost, na tradiciju, na kulturu. Sve to ćemo da pokrivamo ovde u ovom kanalu, i tradiciju i kulturu. Bavit ćemo se pesmama, našim domaćim, tradicionalnim, duhovnim, ruskim duhovnim pesmama, tradicionalnim takođe. Bavit ćemo se zdravim životom, zdravom hranom, ovako vidite, uzgojem zdrave hrane, prirodne. Šta ćemo još da radimo ovde? Ne mogu sad možda ni da se setim. Da, bit će rubrika domaćin početnik ili seljak početnik. Vidjet ćemo još kako će to da se zove, gde će da pokazujem eto šta ja naučim od tih domaćinskih stvari što nisam znao do sada, pa ćete da učite od mojih grešaka smotanih, a posle kako naučim nešto vidjet ćete i kako treba. I tako, ovaj kanal je dopuna sajta frulica.com. Na njemu ima nekoliko članaka za sada, objavljivat ćemo i tamo otprilike ove teme kojima se bavimo na kanalu. I na tom kanalu imate našu ponudu domaće zdrave prirodne hrane, od meda, sokova sa Kopaonika, na primjer, pekmeza, džemova, raznih lekovitih preparata. Ponuda se stalno menja, pa nema svrhe da nabrajam sada šta imamo u ponudi, ali na sajtu možete da pogledate, uglavnom to ažuriramo redovno. Time se inače ja bavim, prodajem te zdrave domaće hrane, prirodne, ne proizvodim ništa, ali dobro i temeljno tražim ljude koji proizvode kako treba, pa onda plasiram drugima. Tako je počelo što smo mi tu te proizvode koristili sami, pa pošto je to izuzetno retko i teško da se nađe, onda smo nudili drugima i tako je, da kažem, posao krenuo, da kažem, spontano. Tako da, to je to, u suštini. To možete da očekujete na ovom kanalu. Program će da bude podeljen po listama, da možete da pratite. Znači, jedna lista će da bude ruske duhovne pesme, jedna lista će da bude srpske duhovne pesme, druga lista će da bude uzgoj prirodne bašte, druga lista će da bude domaćin početnik ili seljak početnik. I tako po rubrikama pogledajte među listama šta sve imam. Većinu sadržaja ću ja da snimam, ako nađem nekog stručnjaka da pokaže i meni i vama kako šta treba, i on će da bude tu, on će da se pojavi, da nas svima pomogne da se ova priča koja promoviše i neguje tradicionalne, prirodne, zdrave vrednosti, da se pomogne da se formira nešto zaista vredno i korisno svima nama. Hvala vam na gledanju, dobrodošli na kanal, ostajte mi s Bogom, da ste živi i zdravi.